Dozvolite mi da sa par reči isto kažem nekoliko podataka koje možda nismo iznali. Uglavnom je sve rečeno i teško je posle akademika Matije Bećkovića i gospodina Suvajžića bilo šta reći, ali Milena Milanović je, kako Slavica reče, institucija i žao mi je, poput gospodina Suvajžića, nisam imao priliku da je upoznam, ali iz razmene mailova i telefonatima smo sarađivali. Kada je stigao taj glas do mene da se priprema ovako kapitalno delo, ja sam odmah uključio sve svoje moguće i saradnike i iz udruženja i kontakte koje sam imao, prosledio sam. Tu je bila Slavica koja je to sve ovde koordinirala u Beogradu i zahvalan sam i srećan što sam danas ovde sa vama za ovim stolom. Promovišemo u Beogradu ovde, a prethodno smo u Frankfurtu, jer je bila ideja da se ovaj leksikon prvo u Frankfurtu promoviše u maju, ali je prilika još zgodnija bila da se na Frankfurtskom sajmu knjiga, najvećoj manifestaciji te vrste u Frankfurtu, promoviše i predstavi ova knjiga, kao i na oktobarskim susretima Pisac u rasejanju. Gospođa Olga Belosavić-Milanović i Ljilja Kovač su bile prisutne i imali su priliku da prikažu ovu veoma vrednu knjigu u kojoj su zapisana, ne možda sva, ali jedan dobar deo imena pisaca iz rasejanja u poslednjih 100 godina. To nije mali poduhvat i ono što bi stvarno, kako gospodin Bećković reče, trebala država da radi, uradio je jedan čovek, jedna žena, gospođa Milena Milanović, i zato je posebno hvala. U Matici se o piscima iz rasejanja malo zna i ovo je jedno vredno delo. Iz tog ugla gledano je stvarno jedan istorijski poduhvat i jedna veoma vredna knjiga koja će ostati zapisana, i imena mnogih autora će biti dostupna i ovde čitalačkoj publici i ljudima koji se zainteresuju za rasejanje i za književno stvaralaštvo iz rasejanja. Hvala još jednom svima i neka je Mileni večna slava. Hvala je.